Uređenje sportskog centra Banjica počelo je pre nekoliko meseci kada je zasađeno više od 150 sadnica drveća, ofarban i potpuno sređen dečiji mobilijer, zamenjene pločice bazena i postavljene behaton ploče. Za posetioce je postavljen televizor kako bi tokom trajanja svetskog prvenstva u fudbalu posetioci mogli da prate utakmice. Tako da je već u martu mesecu zasađeno više od 150 sadnica drveća i ukrasnog šiblja, čime je ovaj prostor dodatno plemenjen i učinjen mnogo prijatnijim za boravak. Takođe, u martu mesecu i u aprilu rađeno je na sanaciji behaton ploča na otvorenom bazenu, kao i na zameni oštećenih pločica u toku zime. Takođe smo na ekološko-rekreativnom centru Banjica popravili dečje mobilijare, zatim smo ofarbali dodatno mostove na ovom prostoru, klupe smo sredili, popravljen je veliki tobogan. Kažem, sve je učinjeno u službi naših građana, da se oni ovde osjećaju što prijatnije i bezbednije i da provode ovde ne samo letnje dane, već u toku cele godine. Bazen poseti veliki broj Belopalančana, ali i gostiju koji letnje mesece provode u Beloj Palanci. Za decu do 7 godina ulaz na bazen je besplatan uz punoletnog pratioca. Deca od 7 do 15 godina ulaz plaćaju 100 dinara, dok kupači stariji od 15 godina ulaz na bazen plaćaju 150 dinara. Iznajmljivanje ležaljki je 100 dinara, uz koju se dobija gratis suncobran. Kažem, cene se nisu menjale, to je ona najniža moguća, da kažem, ekonomska cena kojom pokrivamo samo one najosnovnije troškove i, kažem, sve učinjeno u službi naših građana. Mnogo je, kažem, još jednom uloženo u ovom prostoru da se sve, pre svega, naši građani ovde lepo osjećaju. Pazio sam i sviđa mi se. Voda je topla i super. Koliko vremena ti provodiš na bazenu? Pa, skoro ceo dan. Dopada mi se pošto je topla voda i ima puno dece. Jer ima još nekih aktivnosti, neka škola plivanja, jesi zainteresovan za još neke sadržaje? Pa jesam. Pa za odbojku i tako dalje. Kvalitet vode jednom nedeljno proverava Zavod za javno zdravlje Pirot. Bazen u Beloj Palanci otvoren je svakog dana od 10 do 20 sati. Tokom prošle kupališne sezone, za dva meseca rada, bazen je posetilo preko 8500 ljudi. Splačionice, toaleti, tuševi i mini bar sastavni su deo bazena. Kupanje na bazenu je potpuno bezbedno s obzirom da su sprovedene sve adekvatne mere kako bi plivači bili bezbedni u bazenu, a tokom celog dana spasioci će nadgledati kupače i brinuti o njihovoj bezbednosti. U Beloj Palanci se nadaju da će i ove godine biti posetilaca na kompleksu Ekološko-sportsko-turističkog centra Banjica.